Stajemo do dva, ali sad, pošto nam je vojn stigao, evo specijalne malo da se ispričam u specijalnim okolnostima, jedan specijalni. Pa podvig je doći po ovom vremenu. Jel jeste, a? Podvig, veliki podvig. Wow. Krenuo sam jednim putem, pa drugim putem, pa trećim putem, pa koliko si me puta zvao, ja stvarno... 800.000. A sve nekako sam sebi zvučim ko da lažem, majke. Da, da. A trudim se da ne lažem. E, znaš šta mi se, evo, ali pregledao sam neke intervjue i sad stvarno, razmišljajući o tome, prvo ti kažem da sam te jednom zamenio u jednoj ulozi. To ne znaš. To je lepo. To ne znaš. Ovo je bio ovaj, ajmo u život, spot, za domaće tržište on snima, ali pošto je bio zauzet posle, za špansko hoće, ja i nigde nema tog spota, teo sam sad da ga nađem. Ozbilj. Jeste, ja sam te, ja sam mahao zastavu, mako. Molim te, sve će kukaci bolestan, zove boleta da te menja. Ono što mi se dopalo u tvojim intervjuima i to si rekao i to pravdeva sve. Moram nekako da se štedim. Da. I u javnim nastupima i u intervjuima, jer ja moram da budem taj neko ko će proneti ideju, tekst, uloge, čist u smislu da publika nema neka predubiđenja kad uđe. I to sve opravdava u nastojenju tome da budeš fantastičan u svom poslu. Nekada to nije bila praksa, pogotovo dok nije bilo televizije. Glumac je izlazio i bio glumac na sceni, posle te scene je bio najobičniji čovjek i bio je rasterećen tog nekog javnog poziva. Sad prosto ti ulaze dronovima u spavaću sobu, mislim. Ili, ne znam, prate decu, slike. Mislim, šta... Ja razumem, ajde, oni bave se time, ali šta će to mom gledalcu da zna ko sam ja, šta mislim ja, ko sam ja privatno. To je opterećujuće. Kad izađem na scenu, on treba prvo da mu prođe kroz glavu nekih 20 rečenica o meni privatno, a tek onda da gleda šta sam uradio. I ja opterećujem svog gledalca. Ne, stvarno to mislim. Pogotovo kad sam video hollywoodski veliki glumac je bolestan i onda objavljaju sve vreme snimke s njim i on više ne zna ko je, ne zna koja je njegova žena, koja je njegova čerka, ona ga drži za ruku, on je tako. Ja, taj glumac je non stop na TV-u. Sad gledam njegov film, ja ne mogu više da ga gledam. Ja već, da, i krećem da hvatam, aha, ovde je krenula bolest. Aha, vidi, ista scena, ovaj kadar, treba da nastavi drugi kadar, on je potpuno drugačiji, nekompatibilni su kadrovi. Ja više ne mogu da ga gledam. Ja ne mogu. Glumac ne bi trebalo da bude bolestan, ne bi trebalo nešto da mu fali i ne bi trebalo da ga srećete svuda zato što vi plaćate kartu da ga vidite. Ja prosto tako mislim. Možda ću promeniti mišljenje, ali stvarno se trudim da sam onako... A i više puta me demantovalo vreme. U kom smislu to je? Pa u smislu da sam bio, da sam nešto akcijašio, da sam bio neki tip koji, ne znam, se buni pa kreće pa ovamo pa onamo i onda to kad dođe, prosto se razočaram. Znaš šta, ali ono što, moram sad ti kažem, dugo smo te čekali, pa sad ti znam nešto. Prvo, bilo mi je žao kada si rekao na to, znaš, idem da pecam i tamo mi je fenomenalno. To je moje vreme, moja sloboda sa nekim mojim ljudima, ali to je iz potrebe da se sklonim negdje. Ne mogu ja da se veselim u javnom prostoru kad možda svako da me, ne mogu sebi da dam slobodu. Sa druge strane kaže, da, i toliko ću, neću dalje uopšte u privatne stvari, kaže da i najsrećnija stvar u mom životu kada je neko ko mi je najbliži me prepoznao i rekao tata. Meni je to bila zaokružena priča jednog čoveka koji želi da sačuva svoj mir i ima kvalitet svog života koji vredno je. Pa ne znam šta da vam kažem, ja sam takav, ne znam da li je to dobro ili loše, ali prosto takav sam. Ja sam pokušavao da se prilagodim i na ovo vreme i da se prilagodim, ne znam, drugačijem nekom mišljenju i onda što sam stariji, sve se više vraćam na ono što sam ja. Tako da, možda sam zastarela sam tako. Ne, vidim, sad mi baš asociraš, spremam se polako da uvedem mušku suzu u razgovor. I razmišljam o Čehovu dok sam bila mlada. Dobro. A su navrali s ovim Čehovim, dajte neke moderne teksture, nešto savremeno, a sad kako stariš, shvataš koliko se sve vrti u krug, vraća, koliko je stvari taj Čehov i generalno, a i u muškom smislu Čehov, koji zapravo priča priču o stigmi koja steže muškarcu u patrijarhatu da ne mogu da se otvore, da ne smeju da zaplaču, da ta muška suza prosto
preskupa i prerizična. Neverovatno kako dođeš u tačku u životu i tačku u pozorištu da shvatiš da je taj Čehov jako imao pravo. Ili on pa ne, bilo koji klasik. On govori o univerzalnim temama, tako da mislim da dok je ljudskog roda, čak koliko god mi pokušali da zatrpamo te neke stvari, negde duboko u nama to postoji. Ko što postoji poezija u svakom od nas. Ne znam čoveka do kog nije dopro neki stih. Pa makar on je bio banalan. Odnosno da čuje, da ne sedi... Ma da, pa dobro. Ja te nisam vidio jedan duži vremenski period i moram da ti kažem, sad je i ovo isto šablon, ali vreme radi za tebe. I ja. Pa ne, on da ti kaže. Kaže, radi Šerbeđe. Kaže, znaš šta je kvalitet naših glumaca? Što mogu da izdrže te krupan kadar. I sad, ne znam od ovih... Stalno si na ekranu i to sve što se gleda je nekako značajno i ostalo je, ali ja sam gledao i ovaj Megdan. I na primjer, sad se te posle dužeg vremena vidio u jednom filmu i ti krupnjaci se gleda, kako sad ovo, što mu ovo sad... To Šotra kaže, to je sadržaj. Da. Vidi se tvoj sadržaj. Vidi se tvoj sadržaj. Nekako ništa ne radiš, samo kamera na tebi i onda svaka bora radi za tebe. Da. Seda kosa ili ovo ono, ili pogled, ili oči, ili to što si prošao, to se vidi. Da, i u ovom Megdanu nekako se vidi i to što si prošao i tačno igra za tog čoveka koji igraš. Pa ja sam dosta znao o tom čoveku pre nego što smo počeli snimanje, tako da ja sam s Aleksom mnogo vremena proveo pre nego što je on krenuo u to, jer je potpuno neiskusan ušao u produkcijske vode. Čak je i pisao tu osnovnu priču. Ali je bio toliko nekako dobronameran i čist u tom svom motivu da je takav rezultat na kraju postigao. Ja mislim da ima dosta gledalaca. Nekoliko festivalskih nagrada i dosta. Da, osvojio čak i neke nagrade i tako, eto. Dobro, a si ti dobio ovakve komplimente? Ja sam gledao taj film i bio sam, a ovo vojnu, boga mi ovi ostali, ali vojnu. Jesam, to je mala uloga, to je, ne znam, par dana sam imao. Ja sam tu više bio podrška. Dobro, Boga mi od podrške nekad zavisi. A sad kad kažeš da je mala uloga, a i ono malo pre što si pričao, meni je to ne znaju gledalci, ja vola bi da se čuje. Prvo ta vaša klasa sa koja si ti, to je, ne ste opet smo čuli čuvena klasa, ali vi imate neki poseban kredo, vi imate neki poseban, maltene odnosite se prema svom poslu kao prema svetinji. Pokušam da nađem najlepšu moguću reč. Od toga da ne ideš previše u javnost, do toga da se i predstavi, i poslu, i kolegi, i tekstu, da se svemu predaješ do kraja. Pa ne može svaki put. Pa ne može svaki put, ali gledate da birate. Pa sad već možemo. Ja moram da priznam da kao mlad glumac, pa i malo kasnije, nisam birao, ja sam morao da radim to što... Pa ne, ne. To što mi se nudi, mislim. I radio sam mnogo. Jer znao sam da mi to treba, da mi treba treninga. Nisam bio siguran u sebe, nisam bio... Da? I prosto sam mnogo radio. Baš mnogo, mnogo i predano. A da sam potpuno u nekoj ulozi, ja sam čak par puta pomislio, pa čovječe, gde bi nama kraj bio kad bismo imali toliko vremena ili takav servis da možemo sebi da priuštimo, da se spremamo za neki film ili za neku predstavu kao što to rade neki hollywoodski glumci ili neki engleski glumci ili pa ne znam. Koji imaju malo drugačijih honorara od srpskih glumaca, pa mogu da... Pa naravno, imaju ceo servis. Da, ali kad si pričao o toj generaciji, Sergej Glogovac... Ti, gospodin Pingović. A pričamo o ovoj muškoj garnituri i ti si se osvrto na to sad kad pričamo o Vojnu. Sad je već to. Ona, njena zabeleška je prva, kaže Vojn kad je ulazio na vrata, sada mene da... Kaže prvo uđu ramena, pa onda Vojn. A tvoje viđenje te situacije, oni su pre mene zagazili tako u tu vrstu glume. Jesu. Jesu i pričali smo, pa oni su bili jednostavno spremni, pa ne znam, svaki glumac nekako ima neko svoje vreme. I nekako baš kad pričamo o tom nekom sadržaju i kad si ti jednostavno siguran u sebe da se otvoriš, kad si spreman da zgaziš da budeš glumac. A to se vidi, to se na svakom glumcu vidi. I kad glumac kaže, ja nisam dobio ono što zaslužujem, nije se prijavio. Nije se sam prijavio, nije sam odlučio da zagazi u to, što bi rekao Glogovac, ali vidi, tamo nema nikog, to moraš da znaš. Da. Da, tamo si sam i tamo je pusto i komplikovano je da se održiš.
Da. Ja sam imao sam razne neke procese, ovako i onako, i u jednom trenutku sam shvatio da ja ne mogu bolje. Da je to taj limit. I to je bilo, ma ne, bilo je strašno. A na što misle glumac? Čekaj, samo ti kaže, što to? Ali kad je malo prekao, ali tamo si sam, tamo ne, u odnosu na koga ne možeš više. Jer gledaj sad, evo ja kao publika, sad sedim ovako... Pa tamo kad se potpuno predaš, kad odeš, kad probiješ neki plafon, tamo si sam. Da, ali evo ja kao publika... Tamo su, svi umetnici su sami tamo. Tamo kad odu preko tog plafona, preko svog plafona kad odu, on jeste. Ja sam možda dotako par puta i ovaj... Nemoj da si tako skroman. Pa ne, svako ima neki svoj put. Nisam ja skroman, ne bi bio to što jesam da sam skroman. Ne mislim da sam skroman, ali prosto negde treba da budeš i realan. Nekako sam mislio da moje vreme dolazi, ja mogu bolje, mogu bolje. I onda u jednom trenutku kažem, pa čekaj, ja ne mogu bolje. Ček, samo nešto te pitam. Evo, sad iz konteksta oni koji gledaju televiziju, sad to pitam. Budite sad, vi glumci mislite ovako, jer vi ipak se nama obraćate, kao publici. Ali mi jedini znamo kakvi smo glumci. Ali mi jedini znamo... Svako sebi samo može to da kaže. Ali mi jedini znamo kao publika, sad dobijamo od vas. Ovo, ostale sudi, ovakav i onakav. Ja sam čuo milion puta kako sam genijalno nešto uradio, ja znam dobro kako sam uradio. E, dobro, čekaj ti ja kažem kako si uradio. To ti možda. Sad malo mi pričaš o poeziji, i prvo što mi padne na pamet, a ja mislim i 90% ljudi koji ne sada gledaju, možda čak i 100, Santa Maria de la Salute, ta ljubavna priča, i ti možeš sad da kažeš šta god hoćeš o tome, ja ne znam da li bi to neko, u stvari uopšte ne tražim odgovor da li bi to neko bolje doneo tebe. To izgleda baš tako kako treba da bude. Vredi, obožavam. Tu su se dešavale neke čudne stvari oko... Pričao sam već o tome, oko te pesme. Prvo, Vladeta Jerotić je, na primjer, dobio te godine Dositejevu nagradu u Narodnom pozorištu. Mene zove Radomir Putnik. On je, dok sam bio u Narodnom, bio direktor drame Narodnog pozorišta i kaže, Vladeta Jerotić bi voleo da mu govoriš na toj dodeli. On ima svoju omiljenu pesmu. Koju? Kaže, ti poznaš pesmu Santa Maria de la Salute? Ja kažem, pa znam pesmu, ali nisam je govorio nikada. Mislim, znam da je nešto dugačka. Da je... Hoće da učite. Pa kaže, Vojne, molim vas, pročite, evo da pročitate, ne morate. Da. I ja krenem da čitam i krenem da me proganja pesma, da se budim noću. Mislim, on je, ne znam zašto, sve je u redu. Mislim, nije ništa se nešto ne dešava specijalno, privatno, pa da me... Nego jednostavno, tako se desilo. Ja je naučim, ali nisam imao hrabrosti da govorim na pamet. I onda sam ipak držao Knjigu, papir. Ma da, fasciklu sa pesmom i čitao. I kaže, kolega Kundačina, u Narodnom pozorištu je to bilo, kaže, moraš da naučiš ovu pesmu, ovo je tvoja pesma. Ne znam da li si toga sve, ovo je tvoja pesma. A ja sam i samo pročitao. Kaže, ovo je tvoja pesma. Kako si odmah skinuo Kundačina? Ja kažem, ma znam, ja ne... Nemam hrabrost. I onda Šotra zove i onda je prošlo dosta godina dok nismo krenuli da snimamo, našli producente. Bilo je komplikovano. Onda je komplikovano bilo snimiti. Imao sam 72 dana snimanja bez pauze. I to je tolika količina teksta, tolika količina stihova koje sam izgovorio. To je bilo možda najnapornije snimanje u mom životu. Ali eto. Ali si izgovorio. A mene zanima sad tako, kad čovjek izgovori ja sam dostigao svoj nivo, a ja te verujem da to misliš, onda osjećaj neko rasterećenje. Tako je, to je, nisam završio samo. Tek kad sam se pomirio s tim, nekako, kažem, nije ni loša ta pozicija u kojoj sam. Uopšte nije loše to gde sam ja i mogu bi ja malo i da uživam u ovome što radim i što živim. Ne moram da grizem i da idem negde. Nego bi mogao sad tu da se smestim gde sam, da budem u tim nekim sferama i da mi bude udobno i dobro. A sad kada tako sedneš, tako zavališ se i dobro ti je i udobno ti je, i mislim, toliko je uloga, toliko je televizije, filmova. A šta je neka tvoja intimna lista? Šta je nešto što tebi, lično kao glumcu, najviše znači? Tri naslove ili pet? Šta je ono što bi ti obavezno stavio u svoj naslov? Pa to su se poklapale neke uloge sa nekim mojim životnim raskrsnicama. Tako da,
Meni je jako bila značajna Prokleta avlija kad smo igrali predstavu u režiji Nebojše Bradića. Značajna predstava u mom životu. Bio mi značajan Don Krsto predstava u mom životu. I onda mislim da je negde najznačajniji bio Otelo. Kad sam igrao Otela. Eto, tu sam nekako odlučio da... Tu si zagazio. Da budem glumac. Da, odlučio sam nekako. Nekako se nešto pogodilo i ja sam došao i spreman na tu predstavu. Pogodilo se i da je reditelj fantastičan i divan i da je to na... Klasično smo radili, a na kraju je ispalo onako... Pa, i avangardno to samo izvođenje. Ali nekako sam se s njim jako dobro složio, Miloš Lolić. Što se snimanja tiče, pa sigurno je Santa Maria de la Salute bila isto neka moja, neka ta moja raskrsnica. I odatle sam krenuo nekim drugim putem. E sad, ima jedna serija koja iz prikazivanja u prikazivanje ima sve više i više gledalaca. I sad, to sad razni ljudi pokušavaju da dokuče. Znaš, šta je čar te serije, a ima se utisak da je ono, zato što je do detalja urađena baš po tonu onako kako treba. To je moj rođak sa sela. A, ba da. I taj Vranić i to celo dešavanje oko njega, pa i u kontekstu onih to i... Pa i tu se čudne stvari dešavaju. Ja znam da je taj scenario staje u fioci na RTS-u 7 godina. Da? Pa da. Mi smo prilično okasnili s njim i onda kad smo ga dobili, ja sam ga pročitao u dahu, to se redko kad dešava, to je fantastično napisan scenario i replike fantastične i sve to. I to se nekako onako stidljivo krenulo u tu produkciju. I onda sam pitao reditelja, zašto si mene zvao? Ja nisam, objasni mi. Zašto baš ja ovo da igram? Da, nisam prva godina. I onda mi je on objasnio, treba mi to što si ti, ne treba mi zanimanje, treba mi čovek. To je zanimanje. Mislim, zanimanje se ne igra. On je oficir neki, samo koji je radio svoj posao, ali treba mi čovek neki. A mislim da ćeš ti to da uradiš dobro. I onda smo nekako krenuli u to, onda sam se video s piscem, ja kažem, ovde postoje neke stvari koje ja ne mogu da izgovorim. On kaže, dobro. Rekao, ja ne mogu da izgovorim neke stvari iza kojih ja ne mogu da stanem. Ja bi to skinuo. On kaže, samo ne mogu od mene da traži da ti dopisujem. Pa skideš to. Ja kažem, mnogo ti hvala, razumeli smo se. Tako da postoje mnoge scene u toj seriji u kojima sam samo ćutao. I onda kad sam ih gledao, sam shvatio da je mnogo efektnije to što sam ćutao, nego da sam bilo šta izgovorio. A si svestan toga da iza prikazivanja ima sve više? Ima jednako ili više gledalaca? Ma kako ne. Još naročito dijaspora, gde god da odem, to je najgledanija serija u dijaspori. Zato što budi u čovjeku neki ponos, neki nacionalni ponos. Postoji ta neka žica da nisu ti oficiri baš toliki gubitnici, da ima časnih ljudi, da ima dobrih ljudi. Mnogo oficira mi je prišlo, mnogo vojnika da mi kaže hvala ti. Rekao, ja znam te ljude, ja znam. A ne igram predrasudu, igram čovek. Ne, pa naravno. A ima jednog nivoa dostojanstva. Ima, da. Ali to, kažem to, niko se nije rugao ljudima koji žive na selu. Tako je. Nismo ih pravili da su slinavi, blatnjavi ili šta znam ja. Drugo, ti ljudi stvarno tamo, to su toliko ponosni ljudi, to su takvi domaćini. Gagi Jovanović i ja smo malte ne živeli tamo, išli na slave kod njih. Naravno. Setio sam se, pa se zato sad osmehujem. Rekao si, teško je biti komičar. Ne može svako da bude kao Gagi Jovanović. Jeste. Ta uloga u toj seriji, koliko god je efektna, to je najteža uloga. To je mnogo teška uloga. To je jako teško da se odigra to što on igra. To je uvijek bilo na samoj ivici. Na samoj ivici. Tako da... A delo je tako lako i leprošovo, u stvari. Delo je lako i leprošovo, a treba iskopati... Zato što je efektna. I naći meru. Ali to je ko penal, ako se promaši, veliki si gubitnik. Kakve veze ima neka tvoja objava, golman i to, penal? A to sam videla na Instagramu. Što su tebe stavili kao najbolji golmana? Novak je najbolji teniser, ne znam ko je najbolji gužar.
Ko te to zavrlo? Nisam rako. Pa klinci neki divno. A stvarno? Da, vidio sam čak neku mladog reditelja u nekoj televizijskoj emisiji, nosi moju sliku, odatle piše najbolji gol. Na majici kao. Pa zezaju se. Pa da, pa kako. A samo hoće da te vrati, pošto je poslednji... Da, Jokić, Đoković. Tako je, tako je. Pa moš misli. Pa moš misli. To sam propustilo. Zato sa Vukom pecaš ribut, ok, ribarenje, to znamo. Kad si branio, šta si branio? Ja sam bio rukometaš. Rukometaš, to sam ga, ja sam mi to rekao. Rečao ono, ne znam, da ću ti što... Pitao sam ja, mogu da budem rukometaš, ako stvarno ne znam, mislim. Koga si pitao? Pa i pisca i reditelja. Kaže, nemoj, u prošloj seriji, valjda u boljem životu je Vesna Trivalić bila rukometašica. Nemoj, nemoj, treba nam golman, ono. I polomio sam se, jednom snimanju sam se polomio. Stvarno polomio? Ma jes. Kakvi, neke ligamente na stopalu sam zeznu. Ali to je zato što mi je glumac šutirao penal. Kad šutiraju futbaleri, ja mu kažem, šutiraj mi tačno ovdje. On tačno pogodi tu tačku, onako ja... Vidi ga brani, vidi ga brani. Pa nije, ne, može, zeznuto je. Ti kreneš u jednu stranu, šutira tamo i kao, dohvatit ću loptu. I onda se desi šta se desi. Sve za lik, sve za glumu. Pa dobro. I umetnost. A ne, bio sam sportista, tako da sam mogao nešto i da izvedem, da. Vidio sam u nekom intervju, to mi sad sve nekako, ja te sad i gledam kao publika odavde i to sad godin, to sad ta... dostojanstvenost, odnos prema poslu, prema glumi i tako dalje. I onda spominješ, samo spominje jedan intervju, kaže, džed i deda, to su kao ljudi koji su nekako formirali taj stav. I kao kad smo već kod tih širokih ramena, u odnosu na neke moje, one pre mene, ja sam jednom od njih bio, evo, dofte. Jeste. Je to stvarno? Jeste, to je prađen moj bio visok čovjek, 2.10, tako. Da, ima tu za sport onoliko, a i za čovjeka i junaštvo. Pa, znate šta, to je neki, to je neko moje uzemljenje, neki moj koren, šta sada ja da radim, mislim. Ma smatram inače da svaka umetnost, ako nema tih dodirnih tačaka sa tim etnosom, sa tim, sa korenima, da nije prava i da nije autentična i da nije... autohtona i samim tim nije interesantna. E sad moram da se vratim, baš zato, zbog prađede na mušku suzu, jer prađede, jer poslednja, jer kako publika čita, jel reaguje na mušku suzu, kako čita tu priču, pošto često kada pričamo o muškarcima koji su zatvoreni pa su pod stigmom, to vrlo lako sklizne u feminizam, slažni, feminizam. Razumem. Bilo je komplikovano da se uklope tri jednočinke, jedna priča, to je to vrlo komplikovano. I onda je, srećom, naš talentovani dramaturg David uspeo da napravi od toga jedan komad. Da. I da jednu priču slije, razbije u stvari na 5-6 delova, pa da između tog razgovora mi pričamo neke svoje priče. Mm-hmm. To su medved, prosidba, mm-hmm. šala... krčma na drumu, ne znam nešto. A što je radio sa likovima? Provukao je likove, spojio je. Ta krčma na drumu, tu je spojio likove, na primjer, ubacio je tog mog medveda da se pojavlja. U stvari, početak predstave je u stvari kraj komada. Mi pričamo šta se nekada dogodilo. Ali to su toliko univerzalne teme, to je toliko... Ja sam gledao dosta tih izvedbi medveda, ali ovo naše nekako drugačije nosi nekako miris našeg vremena. Mi drugačijim ritmom govorimo, mi ne napravimo jednu jedinu pauzu dok igramo medveda, napred smo skroz, da ne bi morali da vičemo, nego igramo maltene kamerno i brzo. Nismo nigde zastali da dobijemo aplauz, na primjer, ili nešto što je duhovito, da pustimo publici da odreaguje, pa da udahne, pa da ide dalje. Ne. Mi smo onako ispalili kao... Rafa. Kao Rafa. Da, da, da. Kad je sledeće? Živo me zanima. Večeras. Večeras? Da. Ali nema karata. Naravno da nema. Nema ni za jednu predstavu. Da, u jednom, pogotovo nema karata ni za jednu predstavu. Nema. Jesi zadovoljan svojim ulogama u... Jesam. Ja mislim da trenutno nemam ni jednu predstavu koje se ne radujem. Koje se ne radujem. Da. Koje je to sreće. Da, ranije sam... Pa to je to, kad igraš sve što ti se da i onda tu bude jako loših predstava. Onda još veća nesreća
igraš lošu predstavu, ti si loš, a ona se igra 350 puta. I ti moraš toliko da se mučiš. Svaki put da slažeš i sebe i publiku. Da, da, da. A sad, sa strane onih koji eto, i ne stižu, i nema ti karata, stvarno nema. I nema ni dovoljno pozorišta. Nema, stvarno. Dovoljno. Nema sve rasprave to svuda. I ne, a glumci, glumci razapiti. A postoji glumci koji čekaju priliku da igraju. I nemaju dovoljno prilike da igraju. Kad gledaš na ovaj televizijski deo posla, prvo Zona Zamfirova, pa ta saradnja sa Šotrom, pričao si o tome kako je to bilo prvo jedna trema u kontaktu sa jednim velikim redateljom, a onda postoje potpuno oslobađanje. Radili smo mi pre toga. A i pre toga, šta si? Da, pa on je mene uzeo još dok sam bio na akademiji. Radili smo Simpatiju i antipatiju, te film. Aha. Nisam. Da nije... Radili smo, bar sam bio klinac kad sam počeo da radim sa Šotrom. Da, i kvalitet rada sa Šotrom, pošto, kako ti kažem, šta god sada, to kod publike izaziva osjećaj ono, nečega što ne sme da se propusti. Pa ja mislim da te osnove neke koje, nečega što znamo o glumi pred kamerama, to je isključivo od njega. Apsolutno, ne, to je... To je fantastično šta on, na koji način on navede glumca da igra. I ja sam često pričao da smo mi neke šotrine foke, da smo kao specijalne jedinice. On je čovek, Clint Eastwood isto tako snima. On snima iz jednog dubla. Ne. On pusti na kraju, gledao sam, evo i Santa Maria de la Salut, neispravan kadar, neispravna scena. Zato što? Pusti je. I samo jedno, da si znao bolje. Bolje bi bilo. Da. I onda sam, zato je bilo teško to da snimam, jer znam da će onda kupi odmah scenu. I onda moram da sam koncentrisan maksimalno za prvi dubl. Tako pozoriš. A onda shvatiš da gledam fudbal. To sam negdje... A ne, to je to u simpatiji i antipatiji. Ali to, taj pristup, to olakšavanje stvari, to da mi je u stvari rekao, jedno je šta ti igraš i šta ti misliš, a drugo je ovo što mi vidimo. Kaže, dođi ovo. Dođi, kaže, moraš da gledaš monitor. Dođi, pogledaj monitor. Pogledaj, kaže, gde su ovi glumci tamo. Evo, pa gledaj, njih dve se ubiše plačući. To se ne vidi. To se ne vidi. Pa reko, što ih ne prekineš? Pa neka ih, šta da ih. Kaže, vidi gde su. Joj, grozno, kako vam svećenje. Kaže, moraš da znaš koji je plan, moraš da znaš ta koliko... A to se ne uči. Pa kako ne? Sad ne znam da luče sad, ali mi to... I taj emotivni kontinuitet lika, to da znaš, jer se stalno se preskače. Na početku snimaš kraj, onda sredinu negde, pa ovako, pa onako, pa... Mislim, ne znaš gde si. Ako to ne pamtiš, u gadnom si problemu. Sigurno. A nemaš pojma ni kako će da izmontiraju, ni da li će da te bude. 14.33. Idemo. Samo ti kažem. Kad god došao, dobro došao. Hvala ti što si sada došao. Nadam se da nismo zavejani. Ono što sam ja shvatio da u stvari ovo što sam vidio u posljednjem filmu, a to mi se dopalo, da to je sad u snazi kada je Vojin Ćetković u pitanju, pravo vreme, pravo mesto, pravi kadar, dobra naštimavnost, ljubav prema poslu i jedna relaksacija u odnosu na to. To super zvuči, ali... Meni tako deluje, što? Pa dobro, kaže, trudim se. To je put na kome se rekao nam, neću da ga kažu, rekao nam, neko nije kao, to ne postoji, nego je važan put do tamo, ovo možeš misliti. Pa i put jeste važan. Pa jeste važan, ali mora i da postoji. Sada vidite, taj novinovi... Pa mora, pa kako mora se nahraniš, neće. Taj novinovi loze, kalkanski krugovi, to sve tu... Mama i tata sigurata. Sve ovako, sve zajedno. Sve zajedno, da. Ali moram da priznam da mi se sve to sviđalo da radim. Tako da, eto, to je samo prednost. Sve sam znao zašto sam radio. Što je divno kad čovjek može stane iza sebe. Ma, pa jeste, ali mislim... Ali dotle treba stići. Skoro sam pisao za glumačku organizaciju Srbije koju smo osnovali spisak uloga televizijskih i filmskih. Strašno. Strašno? Wikipedija te deli na 10 godina ovih, 10 godina ovih. Više od 100... Ima preko 120. 120. To je... Ma da ti kažem, ali... Sljedeći put nismo ni stigli čitelja za Eskobara, svašta nešto što nismo stigli. Ne možeš da stigli, treba čovjek dođi do 10 sati da sedi ovdje, ako ćemo sve. Ali ja mislim da smo uspjeli da iskopamo ono što nam treba, suštinu. I zato ti hvala. Hvala vam.
Hvala. Ja, molim lepo. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.